Pa ja sam zadovoljan sam, saigrači su me prihvatili odlično. Pripreme, kao svake pripreme su dosta teške bile, ali smo izgovorili to, spremamo se odlično. Pa jeste, ovo smo najteže pripreme do sada, pogotovo što sam ja sam pred put dobio poziv za prvi tim, pa tek sam bio počeo se spremam, ali već sam imao prilike da treniram, da radim sa Vladimirom Čabdanovićem, pošto sam već 6 mjeseci s njim bio u mladincima i bio sam s njim na pripremama i znala sam otprilike šta nas čeka, ali svakako je mnogo teže nego u mladincima. Pa bio sam kod kuće, ali sam se iznenadio, baš sam bio oduševljen i baš bio oduševljen i srećan zbog toga i odmah sam prihvatio to, super. Pa mogu, po strani mogu da igram i krila i beka podjednako dobro. Sad, šta šef kaže, ja sam tu.